Jer je Pegi čulo, pazi, najbolje u tom trenutku, čega sam ja uspio da se setim, je, izvini Pegi, je pogledao toaleta, to je samo još pogoršalo stvari, zato što je u toaletu bila njena majka, koja se kupala. Pa, 10 sati uvečki, pazi, ruka je bila ovako još podignuta, a ja sam ušao i rekao sam nešto cool, nešto, ovo. Dobroveče, gospođo Roberts. Ona je, ja sam istračio napolje, istračio iz kuće, preskočio ogradu, naravno pocepao pantalone, razgažio, i trčao, 10 blokova sa sve psima koji su ovako, koji su jurili za mnom. I pazi, i ne da više nikad nismo pričali o tome, nego... Pa da, nikad je više nisam vidio. Ne, super je bilo. Pa mislim super. Izgleda, ja skidao sam vrat sa nekom... Izvini, molim te, jel možemo molim da promenimo temu? Što? Pa znaš šta, ja nisam neka gadljiva. Ali nekako mislim da svako negde mora da podvuče crtu, znaš? A kod tebe su ta crta prdeži. Što da bude neki problem, znaš? Ne, neću, a nećeš ti, izvini. Kako ne ideš kad se spremljaju? Ide da se obučem, vidiš, ovo je moj ormar. Moj ormar! Ej, čao, ja sam Johnny. Čao, Johnny. Čekaj. A zašto da se obučeš? Hladno mi. Pa daj njemu da zezdaš baš je vruće, molim. Ne, hladno mi. Ne, evo, ja ću... Hladno? Ne, stani, samo, hoću malo da uživam gledajući. Molim te. Naravno da hoćeš! A, gledajte. Ja tebe baš mogu da zamislim kako pušaš. Hvala, baš ovako mogu da uživam. I samo da znaš, ovo je prvi put u životu da bi se... Ja ovo što ne znam kako se ponaša. Prvi put mi se ovdje, majke mi rođe. Hvala. Ne, prvi put mi se ovdje se. Potpuno, uuu, što je nervija. I sad ti jebi, ako nemaš da povezuješ, onda... Da povezujem šta? Pa, da tamo je potrošno. Šta kažeš? Šta kažeš? Kažeš za tango je potrebno. Neću da dobro. Za tango je potrebno tvoje. No sad ti mene da kriviš što si ti mrtav. Ej, ja nisam mrtav. Ja nisam mrtav. Ja se odmaram. Sad sam ja kriva što njemu ne možete digne. Jebote, i sad ti očekuješ da ti ja napravim sendvič? Posle vređanja moje muškosti, evo. Izvini, čoveče, izvidiš da pokušavam da pronađem izraz kroz koji tvoja muškost trenutno prolazi. Ma daj, evo. Ne, ti si veoma muževan, samo što je tvoja muževnost trenutno u... povraćaju. Eto. Aj, molim te da prestanem u svojim, znači, i meni je užasno... I meni je... Ja? Imamo nešto zajedno. A znaš li šta je ovo u stvari? Sad je... Znaš šta je ovo?